11. sednica Skupštine gradske opštine Surčin, kojoj je prisustvovalo 27 odbornika, sadržala je 11 tačaka dnevnog reda koje su većinski potvrdno izglasane. Prve četiri su bile bitne jer su rezultat šestomesečnog rada Komisije za izbor direktora. Komisija je od raspisivanja konkursa skoro 6 meseci bavila se izborom kandidata, prikupljala njihove prijave i ostale zakonske procedure koje su po zakonu o javnim preduzećima definisane i kao rezultat svega toga na današnjoj sednici usvojili smo predloge prvih na rangu listi za svako preduzeće. Sledeća tačka je bila personalna izmena u štabu za vanredne situacije gde su dva nova predloga ispred MUP-a i ispred socijalne službe u Surčinu data i usvojena. Zatim je došao na red devetomesečni izveštaj o izvršenju budžeta gde su primećene pozitivne stvari da su postupci, otvoreni postupci javne nabavke za Dom kulture u Dobanovcima, Boljevcima, Surčinu, kao i pribavljanje projektne dokumentacije za sportsku halu u Dobanovcima završeni, da počinje realizacija istih. Za fiskulturnu salu u Bečmenu izdata je građevinska dozvola od strane opštine i zajedno sa projektom je upućena Agenciji za investicije grada Beograda i realizacija toga će bude relativno skoro jer Agencija za investicije sada raspisuje tender za izvođača radova. Sledeća tačka je rebalans ili promjena plana poslovanja u javnom komunalnom preduzeću Surčin, gde usled povećanih prihoda su se otvorile nove neke pozicije i to smo sve uskladili sa ostatkom priče. Isti slučaj je sa ustanovom kulture, Kulturni centar Surčin, gde usled nekih donacija imamo povećane prihode i oni su raspoređeni na sledeća konta. Za sledeću sednicu Skupštine najavljena je raspodela sredstava dobijena rebalansom budžeta za realizaciju pojedinih projekata.